Hej ljudi što ima, htio sam vas pitati, jel se sjećate onih bezbrižnih dana, brate, dođete iz škole, sjednete za komp, upalite YouTube, kad ono Serbian Games BL igra Lucky Blocks u Minecraftu. Ljudi, kao što vidite, sa nama su danas ovdje Lucky Blockovi, što znači danas ćemo otvarati zlatno vrijeme YouTube-a. E pa ljudi, danas mi iskuči jedan mod za GTA 5, Lucky Blocks mod. Inače, za sve vas koji ne znate šta su Lucky Blockovi, znači da ste jako mladi. Lucky Blockovi su kutije koje otvaramo u igrici, ali ne znamo šta se u njima nalazi. Možemo dobiti nešto jako lijepo, a možemo dobiti nešto jako loše. Nalazimo se u GTA petici i ajmo burazi moji da vidimo kako Lucky Blockovi izgledaju ovdje i šta uopšte možemo da dobijemo. Inače, malo sam prosto izgugla ovaj mod. Iako je dobro urađen, ali ja ne vidim nigdje Lucky Blockove. Bukvalno smo ga prizvali. Ok, ovaj momak nas jako mrtko gleda. Brate, fora s ovim Lucky Blockovima je što kad ga slomite ne znate šta u njemu može da se nađe. Možda se nađe nešto što će da nas ubije, a možda se nađe nešto što će da nam pomogne. Ajde, Adna, ne možeš ti to, dovoljno si gledao Serbijana. E, znate šta ljudi, razvalite like na ovaj video kako bi mi donijeli dobru sreću. Prvi Lucky Block mora da bude dobar. Ajmo probati bar 5000 lajkova na ovom videu. Ajmo da vidimo da li mi je to donijelo sreću, ne znam ni kako da otvorim. Minigun. Fucking minigun smo dobili. Okej, bar sad s nečim imamo otvarati Lucky Blockove. Ali, ja ne vidim više Lucky Blockova, okej ljudi, zašto Lucky Blockova nema ovuda? O, evo ga jedan, okej, ajmo nešto, molim te da bude nešto dobro, molim te. Okej ljudi, kogod je lajkovao, donio si mi sreću, brate. Znači, bukvalno sad imamo sva oružja iz igrice, ajmo da pokupimo ovo. Ladno sam dobio grudvu sred plaže. Ajmo svežit ovog lika, možda se probudi. Budi se, budi se. Ovom liku nema spasa. Inače, ono što nisam napomenuo jeste da možemo spanovati malo veće Lucky Blockove i one najveće. Tako da, ajmo spanovati malo više sad Lucky Blockova. 1, 2, evo ih, 4 mala. 2 srednja. Okej, i najveći Lucky Block u svijetu. Okej, ljudi, ajmo početi s malim pa ćemo doći do ovog najvećeg, tako da... Ne, šta je ovo? Fuck, ljudi! Okej, kao što vidite, možemo dobiti i loše Lucky Blockove. Inače, ono što mi sviđa jeste da stoje na mapi, tako da ne možemo da ih izgubimo. Ali, imamo još šansi, ljudi. Ajmo da otvorimo ovaj. Okej, bazooka, to mi ne treba, već imamo oružje. Bam! Novi auto. Okej, dobili smo blindirano auto koje izgleda jako cool. Znate šta, ljudi? Ajdemo ga mi parkirati ovdje, jer možda dobijemo još neke stvari i posle možemo bogati otići kući. Šta mislite, da ćemo dobiti više dobrih ili loših stvari? Ne znamo dok ne otvorimo još Lucky Blockova. Bra! Okej, zvanično sam postao majmun. I šta ja sad treba da radim? Jel mogu otvarati? Okej, mogu koristiti oružje i kao majmun, jel da? Jest. Sad sam Trevor? Šta? Sad sam bio sam majmun pa sam Trevor? Ne znam šta se dešava, ali ajmo otvoriti još jedan mali Lucky Block. Nice! Ova sticky bomba će nam pomoći da otvorimo ove veće Lucky Blockove. Ajmo da se odaljimo da vidimo šta će ovdje da bude. Okej, grenade launcher. Ajde, daj mi nešto dobro. Šta? Dobio sam biciklo. Ladno sam dobio biciklo. Wow! Wow, pazite ovo ljudi, koči. Okej, ajmo se provozo, ovo je neki raketni pogon. Jesam se ja to ladno zaglavio. Čekaj, ajmo ga odglaviti, idemo Geronimo. Šta? Uništio sam bajs, uništio sam možda i najbolju nagradu do sada, o ne. I sad me juri policija, okej, bravo ti gadna ne. Inače ljudi, čitao sam šta sve možemo da dobijemo i možemo da dobijemo neke lude stvari. Ovaj bajs je bio jedan od tih stvari, ali kako sam debil, naravno da sam uništio. Okej ljudi, da li ste spremni da otvorimo najveći Lucky Block u svijetu? Prije nego što otvorimo najveći Lucky Block na svijetu, samo se želim zahvaliti našim današnjim sponsorima, a to je World of Warships. Vjerovatno ste već čuli šta se radi u ovoj istorijskoj igrici, rokanje istorijskih brodova i... To je to. Ali obećavam da je jako, jako zabavno, baš zbog toga što možete igrati sa prijateljima. Ako ih nemate, možete igrati i solo i tamo upoznati neke nove. Mape su ogromne i igrica ima preko 400 brodova. Podržite kanal tako što ćete se registrovati putem mog linka koji se nalazi dolje u opisu. Ne samo da ćete meni pomoći, već ćete i vi dobiti paket vrijedan 25 eura. Dobit ćete 200 dublunca, 2 najjača broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premiuma. Tako da burazimo i navalite, a mi se vraćamo na video. Okej, Adane, možeš ti to ljudi, ajmo, za... What? Kako se ja baksuz? Šta? Znači, ne mogu da verujem ljudi, ovo samo meni može da se desi kad snimam videe, pazi. Prvo smo se pretvorili u majmuna, onda su nas one rakete odvalile. I sad nas je policija uhapsila. Znate ono kad vam pišem u komentarima, pišite Adam Pro kada nešto jako dobro uradimo. Ispod ovog videa slobodno pišite hashtag Baksus bro. Okej, neću puno da brbljam. Zašto nemam municiju? Čekaj, mogu s grudvom otvoriti najveći Lucky Block na svijetu? Okej, nema više grudvi. Čekaj, mogu sa dimnom bombom? Okej, definitivno ne mogu. Ali znam što mogu da se zaletim i da ga udarim.
Šta? Dobili smo rocket launcher. I to prazan rocket launcher? Hashtag baksus bro. Ok ljudi, dao sam sebi oružje, spavnovao sam opet najveći lucky block na svijetu. Ajmo da se radimo da će sada nam da nešto dobro. Ladno smo postali, jel ovo galeb, brate? Ladno smo postali galeb na... Šiš! Ovo je jako zabavno, ljudi. Ček, šta će se... Okej, jel mogu da statim? Mogu da se... Zašto se odbijam? Okej, možeš ti to slati. What? Apokalipsa! Lucky blokovi padaju sa neba, ljudi. Ali, kao što vidite, bukvalno... Pazite mapu, ljudi. Znači, ljudi, smirite se, ima la... Lucky Block je upravo ubio onog lika. Smirite se, ima Lucky Blockova za sve. Jel to to? Samo me interesuje, jel to to? Ček, šta će se desiti ako otvorimo, tipa, 10 Lucky Blockova odjednom? Ajmo za jednom za Serbijana, brate, ovo je za Serbijana. Tebe sam čekao, konačno smo dobili ovaj super bajk. Adane, nemoj sada da se zaglaviš. Okej, polako ću ovuda da vozim. Ljudi, ovo je nešto najjače. Možemo da letimo! Okej, malo, kako sada da se vratim? Ne, hoću da otvorim još lucky blokova, ajmo, vraćaj se. Healthy su nam loši. Jel možemo da se vratimo? Ajmo challenge, ljudi. Da li ćemo moći da se vratimo do lucky blokova? Ajde, Adane, možeš ti to? Ajde, leti u vazduh. Ne smiješ da udariš tu zgradu. Zapravo mi jako dobro ide, ljudi. Okej, moramo da sletimo kod lucky blokova. Ajmo, dolje. Okej, a to je to ljudi. Manje više smo uspjeli, jako nas juri murija. Idemo otvoriti ostale lucky blokove koje trenutno vidite na mapi. Okej, ajmo i sad sve ovako otvoriti. Šta je ono? What the fuck se dešava? Nema veze, nastavljamo. Jesi ja to postao magarac? Jesi ja bio na trenutak postao magarac ili mi se... O, ptica! U savršeno vrijeme da pobegnemo od murije. Okej, kao što vidite, ipak nismo sve loše dobili, zar ne? Kao što vidite na mapu, imamo još dosta lucky blokova da otvorimo. Ajmo da vidimo šta ćemo dobiti u ovaj. Ništa pametno. Ovaj ovdje, ništa pametno. Još jedan mali, okej, ovo me na trenutak prepalo, ali okej, još jedan bajs, okej, to će nam trebati, ladno sam postao husky, brate. A čak, interesuje me da li možemo da pojedemo nekog čovjeka kao husky. Okej, ne želim da koristim sad oružje, ajde. Husky protiv policije, ko će da bude jači, burazi? Pišite u komentarima, idemo! Okej. I ti si moj. Ali husky kida, ljudi, husky kida. O ne, moje prelijepo oko. Ček, koliko sam skontao, vraćamo se nazad do svog lika. Ne, ček, huskyju treba puška, ajmo s puškom husky. Možemo li? Ne možemo da pucamo, ček. Okej, koliko sam skontao, ako se sudarimo s lucky blokom, vratit ćemo se nazad u Franklina, okej, to mi se sviđa. Ajmo vidjet šta ćemo dobiti u ovaj. Smo išto pametno dobili, dobili smo sniper. Ček, ako stanem ovdje i molim Boga da će onda biti rakete, ništa. Da li će nam lucky blok... može! Okej, sad možemo da pobjegnemo od policije, ljudi. Sad možemo da pobjegnemo od policije, daj gas, Franklin! Bežanija, ljudi. Okej, da li ćemo uspjeti da pobjegnemo od policije? Možda da spanujemo koji lucky blok i da pokušamo onako iz auta da ga uzmemo. Pop! Nismo ga uzeli, fuck. Ček, mogu pucat u njega. Prvi se, to je ta genijalna fizika GTA 5-ice. Ništa pametno. Daj mi još lucky blokova, evo ih. Okej. Ne, rakete! Uspio sam da ih izbjegnem i pogodili su ovog pandura. Ček, šta imamo još ovdje? Ništa. Ček, još lucky blokova padaju. Ovo mi je savršeno bekstvo. Ovo mi je, ljudi, savršeno bekstvo od policije. Upada ja da ne. Okej, možda ću da uspijem, ljudi. Ne. Toliko o tome da neću zaglavit bajs, jel ga mogu spustit dolje. Uništit ću ga bazukom, nema šanse da preživi. Ajmo! Ne, naša zadnja nada. Ništa, onda uzet ću ovaj auto. Nadati se da je nešto zanimljivo u ovom lucky bloku. Okej, to će ih možda zaustaviti. Okej, mislim da sam im pobegao, ne znam ni ja kako, ali ajmo ovdje na krovu otvoriti još jedan, čisto za kraj. Ajmo jedan za kraj videa, ljudi. Ovdje mora da bude nešto dobro. Obzirom da je za kraj videa. Ajmo da ne izmalerišemo ovo, ljudi. Molim te, budi nešto dobro na krovu od zgra... Nož. Lado mi daš nož. Ček, ovdje ćemo otvoriti najveći... Ne, nemoj da padeš! Okej. Ovo je savršeno za video. Okej, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, ako jeste bar malo, obavezno razvalite like, udarite dugme subscribe i uključite zvonce kako ne biste propustili ni jedan naredni video. Također, zaprite me na Instagramu, a mi, Burazi moji, se vidimo ubrzo u nekom od narednih videa. I da, Burazi moji, ukoliko želite da dobijete jako cool poklon u World of Warshipsu, obavezno ga skinite preko mog linka, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Imate jedan veliki, veliki pozdrav! Zone off in the clouds. I got that cake, down off of her say. Can I just say that?
people point around. Yeah, yeah.